tačno mesec dana ostalo je do izbornog dana 17. decembra. Šta građani dobijaju vanrednim parlamentarnim izborima? Šta se na političkoj sceni Srbije promenilo od prethodnog glasanja prošle godine i koje će teme stranke sad kandidovati kao najvažnije? Kako političari pokazuju da su im ovi izbori najvažniji ili istorijski? Svedoci smo žestokih okršaja koji više liče onim kafanskim i toga da se umesto o važnim državnim pitanjima govori o tome ko je kome otac i sin. Da li u predizbornoj vatri stranke mogu da se bore protiv nasilja, iako se za to svi deklarativno zalažu? Glasaju li građani za program ili za i protiv nekoga? Kako vide budućnost Srbije i borbu protiv svih vidova nasilja? U studiju su Milenko Jovanov, Srpska napredna stranka. Ne znam, svi ste veterani već u politici. Analitičari kažu da će ova kampanja biti još do samog kraja još žustrija ili još prljavija. A na koji način ćete učiniti da, šta ćete učiniti da se on ipak malo uljudi, iako nije tako krenulo? Gospodine Jovanov. Pa krenulo je tako što je na Šolakovoj i Đilasovoj televiziji pušten Gebelsovski film o predsjedniku Vučiću. Je tako je krenulo. A onda je u tabloidu njihovom takođe isto veče pušteno da postoji jedan albanski novinar za koga Aleksandar Vučić kaže da mu nije otac. Sve to tako je krenulo. A onda je sutradan tema bio njegov brat. A onda je za nekoliko dana tema bio njegov šestogodišnji sin. Eto, tako je krenulo. I šta ali to su opšta mesta očekali? I pre početka ove kampanje u delu javnosti pa bila, nisu, mislim, to se provlačilo i svi ste upozoravali deklarativno se zalažete da se spuste malo strasti i za tolerantniji dijalog, posebno političara. Opet smo ušli u ovu kampanju sa, eto, spomenuli ste vi šta je na vas najjači utisak ostavio sa teškim rečima. Vi pitate da. Za teške reči šta ćemo mi da uradimo. Ja vam kažem kako je kampanja počela. I to nisu opšta mesta. Kada nekom uvredite roditelja time što mu kažete da mu to nisu roditelji, nego ćete vi da mu odredite ko mu je otac, pa šta je to? Na što bi to ličilo? Vi znate kako se zove majka, ne znam, Dragana Đilasa? Znate kako se zovu Šolakovi braća, sestre? Znate? Imate pojma? Kako se zovu deca, ne znam, Marinike Tepić, Miroslava Aleksića? Imate pojma o tom? Nemate. Pa i ne treba da imate. I ne treba da imate. A kako smo došli dotle da je svaki član porodice Vučić meta? I kako smo došli dotle da su to opšta mesta i da je to postalo normalno? Kako smo tačno došli do toga? Pa tako što se godinama sprovodi kampanja dehumanizacije i Aleksandra Vučića i članova Srpske napredne stranke i njegove porodice. Zašto? Pa da bi ta mržnja o kojoj govorite mogla da buja. Jer ne možete da mrzite nekoga koga ćete da tretirate kao ravnopravno kao čoveka na kraju krajeva. Ne, nego ćete napraviti zveri od svih tih ljudi da biste mogli lepo da ih mrzite. I da kroz svoje medije tu mržnju širite. I najveće, kome to odgovara? Da. Pa odgovara onima koji nemaju nikakav program, nemaju nikakvu politiku i nemaju nikakve rezultate. Jer im je mnogo lakše da umesto rezultata, kad mi kažemo da smo za 9 godina obnovili i izgradili 147 zdravstvenih objekata, dakle bolnica, novih bolnica, kliničkih centara, domova zdravlja i tako dalje, a oni nula. Onda je mnogo jednostavnije da umjesto da poredimo to, uđemo u to da se priča o mržnji. I da se kaže Aleksandar Vučić je ovakav, otac mu je ovakav, majka mu onakva, brat mu onakav, sin mu onakav i tako dalje. I da se na tome pokuša na takvoj mržnji dobiti podrška. Došli smo dotle da je prvi put u istoriji ove zemlje su određeni mediji zabranili političko oglašavanje. Da ne može da se čuje ni plaćeno. Šta ima da kaže? Dobro, ali to su sad govorite o privatnim medijima koji nemaju, da li imaju obaveznu da... A kako nemaju? Kako vi mislite? Zamislite sada da svi drugi privatni mediji kažu pa nećemo da... Nema nikakve kampanje više na našim medijima. Eto. Ako je normalno, kako to da je prvi put do sada u istoriji? Nezabeleženo. Dakle, počeli smo kampanju sa tim. A ja se nadam da ćemo doći u priliku da pričamo o programima. Mi ni u Skupštini nismo uspjeli da pričamo mnogo o politici. Vidite, vi ste u Skupštini imali jednog poslanika koji je, i to opozicionog poslanika, koji je podneo više stotina amandmana na zakone o pravosuđu.
Ti amandmani su često bili varijanta da je negde falila zapeta, da je negde neko slovo pogrešeno i tako dalje. Što znači da je sve te zakone pročitao. Ali taj poslanik nikad nije bio zvezda tih medija. Znate ko je bio zvezda te sednice? Onaj poslanik koji legao pod klupu i skočio i rekao, aha, Orliću, ala, sam te prevario, ti si mislio da sam izašao, ja sam tu. E, kad to forsirate i tog poslanika posle stavite da bude sedmi na listi, jer to je ponašanje koje vi hoćete. Mi ćemo im odgovarati rezultatima i programom i politikom. A oni neka mrze i dalje, ako misle da će ta mržnja da im dovede nešto donese nešto dobro, to je najviše problem za njih same. Teško je živeti sa tim da svaki dan nekoga mrzite. A oni baš mrze. Pre svega predsjednika Vučića, onda i sve nas. Pomenite čoveka koji je dehumanizovao Aleksandra Vučića. Dragan Šolak i Dragan Đilas. Dragan Šolak? Jes. Dragan Šolak je član koalicije Srbija protiv nasilja. I Dragan Đilas je nešto loše rekao. Ne, Dragan Šolak je vaš vlasnik. Mislim da imamo voditelj ove emisije, nema potrebe da se direktno obraćamo jedni drugim. Vlasnik vaše koalicije, ne vaš lično. Ovo što gospodin Veselinović radi, ne radi slučajno. Ovo što ste imali sad prilike da čujete, direktno mešanje u rad pravosuđa i direktan pritisak na pravosuđe. On je pravnik, dakle, on nije neupućen u to šta radi. Dakle, postoji postupak koji se vodi, postupak, koji je započet i on vrši pritisak. Ja apsolutno ništa ne govorim. Ja komentarišem njegov nastup večeras kod vas. Dakle, ja se uopšte ne bavim slučajem. I on vrši pritisak sada na javnost i na one koji učestvuju u postupku, šta se dešavalo i kako se dešavalo. Ja samo moram, zarad onog druge strane, da kažem da druga strana tvrdi sve suprotno. A ja sa druge strane lično mogu da svedočim da su ti tamo iz tih klupa bili prilično agresivni u ovom sazivu skupštinskom. Da su se zaletali na predsednika Republike, baš ovi koji nikada ništa nikome ružno nisu rekli iz Novog DSS-a. Odgovorit ću. Pa skidao kravatu da se obračuna sa predsednikom Republike i tako dalje. Jeste, tačno ima snimak. Sa druge strane, da se Bora Novaković dva puta zaletao da bije mene, a jednom Stefan Jovanović. Da mi je Zoran Lutovac pretio šamaranjem, da mi je Ćuta Jovanović pretio šamaranjem. To su sve likovi sa njihove liste. Oni su i dalje na listi. Tako se oni bore protiv nasilja. To vam je kao ono što su nas maltretirali ratom za mir. E, ovo je sada šamaranjem protiv nasilja. To je ta lista. E sad, ajde da vidimo šta kaže. Njihov program je, kaže, da država Srbija bude zemlja jednakih šansi da ljudi žive od svog rada. A što ste onda otpustili 500.000 ljudi kad ste bili na vlasti? Ako vam je program da ljudi žive od svog rada, zašto ste ljude oslobodili rada i otpustili ih, poslali ih na biro? 500.000 ljudi ste ostavili bez posla. 500.000 ljudi smo mi zaposlili. 2012. godine broj nezaposlenih vam je bio 1.800.000, sada vam je na 2.300.000. 500.000 ljudi na manji broj stanovnika, dakle, pokazuje rezultat. Stopa nezaposlenost vam je bila 25,9%, danas je 9,6%. E, to su vaši rezultati. I zato što nema tih rezultata, kako da poredimo to? Ne može da se poredi. Što se tiče ovih koji nikad nisu nikom ružnu reč rekli, dakle, vi ste, gospodine Marseniću, doneli plakate i transparente na kojima je pisalo izdajnik, izdajnici i tako dalje. Ne, samo izdajnik. To ste radili. Samo izdajnik. Samo jednini. Samo jednini. A na koga se... Vaši poslanici su više puta govorili o izdajnicima. Pa kućete već uvredu. To za vas nije uvreda. Ne, sad ću vam objasniti. Da. Nemojte da mi objašnjavate. Vi ste rekli da nikome niste rekli ružnu reč. Ja ne znam šta je ružnija reč od te. Dakle, ja stvarno ne znam šta je ružnija reč od te. Sa druge strane, meni je drago da ove dve Đilasove liste, imamo i treću koja nažalost nije tu, a bilo bi lepo da su svi tu ovako sa druge strane. Nemate prostora za više gosti. Pa eto, bilo bi zanimljivo da sve tri Đilasove liste budu tu. A koja vam je treća? Pa treća je ova koja vode Dveri i Zavetnici. Znači, oni su se ljudi dogovorili svi da idu sa Đilasom posle izbora i sad čekaju samo da se izbori završe, da se prebore, da vide li može ili ne. I šta je to vama problem? Ništa. Ništa. Samo bojite se da ćete izgubiti vlast, jel? Bože, sačuvaj. Bože, sačuvaj. Samo vi, gospodine Veselinović, pravite koaliciju s kim hoćete, to je vaš problem. Samo čekaju da se završe izbori, da se prebroje i da vide da li će da prave. A drago mi je da vi ne negirate, nego kažete da se mi plašim. To mi je jako važno i hvala vam na tome. Ali pogledajte sada kako izgleda ta sloboda koju oni žele da sprovedu u delo. Kaže, ne bilo koji je Srpske napredne stranke, nego Boris Tadić, koji je bio predsednik Republike, bio predsednik Demokratske stranke i sve ostalo pre neki dan, kaže ovako. Pravi razlog zašto se njegova stranka nije pridružila koaliciji Srbije protiv nasilja na predstojećim izborima je taj što Dragan Đilas, prvo je govorio jedan član, a posle potvrdio da je Dragan Đilas, zahtevao da mu se, citiram, zabrani javna reč u narednih nekoliko meseci. Kome da se zabrani javna reč? Boris Tadiću da zabrani da priča. Dobro.
E sad, ja znam da se gospodin Veselinović sa tim neće... A što, šta bi to Boris Tadić? Da se on sa tim slaže, pa sačekajte samo... Šta bi to Boris Tadić mogao da kaže? Mislim, nisu oni predali liste još uvek, tako da ga nećemo još čuti. Ajde da ja kažem šta imam da kažem, pa vi posle postavite pod pitanje ako imate, ako ne, nemojte govoriti ovo što ja hoću da kažem. Dakle, ja znam da se gospodin Veselinović zbog toga ne bi ljutio, jer on još na 14. kongresu Saveza komunista traži da se nekima zabrani da govore. Ali, znate, ovo je direktno kako oni vide funkcionisanje zemlje, direktan pokazatelj kako oni misle da u Srbiji treba da se funkcioniše. Baš tako kao što se funkcioniše na tim njihovim medijima, njihovim televizijama. E, nisi dobar, nećeš moći da govoriš u naredna dva meseca. Možeš na listu, ali ne smeš da govoriš dva meseca. Dakle, on čovjek sebi daje pravo da određuje ko u ovoj zemlji može, a ko ne može da govori. Znate, tako je počeo fašizam. A ako neko to hoće da uvede, tako da. I na kraju kada kaže država zemlja da bude zemlja šansi. Država Srbija da bude zemlja šansi, izvinjam se. Država Srbija bila zemlja šansi u vreme vaše vlasti, samo za vas. Za Dragana Đilasa i njegove kompanije. Za tih 619 miliona evra za koje kaže da je ponosan što ih je zaradio, samo ne znam na šta je ponosan. Jer znate, tu su bila dva paralelna procesa. Jedan propadanje Srbije i drugi rast prihoda njegovih kompanije. 619 miliona evra za njega, 500.000 otkaza za građane. Za njega 619 miliona, građanima nula bolnica, škola obnovljenih. Njemu 619 miliona, građanima katanac na fabriku. E, to su bili vaši rezultati. Zato Srbija ne sme da sane, mora da nastavi da se razvije. Gospodina Jovanova, odgovorite mi zašto pritiskate i ucenjujete poljoprivrednike da prekinu štrajk preteći... E, odlično. Te poljoprivrednike, po znacima navoda, ste organizovali vi. I svi su vaši politički aktivisti. Znači, i svi su poljoprivrednici... Samo polako. Je li tako? Ovi koje ste angažovali da blokiraju puteve sada, da, svi su Đilasovci. I svi su odlično, vaši. Odlično, da, da oni to znaju. Stranaka, to je super. Da znaju. Znaju super. Oni, znamo i mi. I znaju svi koji žive u tim mestima. Znači, taj Jovanov je Đilasovac. Svi ste Đilasovci. Svi Đilasovci. Mm-hmm. I ovi, i vi, i oni koji nisu tu. Đilasovci. Ali nemojte te Đilasovci, to vam ostalo još od komunističke partije, Đilasovci i tako dalje. To su ljudi koji podržavaju Dragana Đilasa i vaše partije. Ali ajmo dalje. 97% onoga što je dogovoreno u maju ispunjeno. Budžet za poljoprivredu sledeće godine 114 milijardi dinara. Koliko bi bio budžet za poljoprivredu u vašoj? Što se onda bude? Onda oni bune. Pa zato što ste mi rekli. Zato što je duplo niža cena pšenice i kukuruza ove godine nego prošle godine. Isto kao što su rekli onima u pošti da se bune. Zašto je to poenta? A i poštari su Đilasovci. Naravno, pa imate na listi ljude iz tog sindikata. Sindikat Sloga na njihovoj listi. Jel na listi? Jeste pročitali na početku? Pa jeste pročitali na početku? Pa nije pripadnici tog sindikata štrajkuju. Znači, poštari su Đilasovci, poljoprivrednici su Đilasovci, penzioneri su Đilasovci. A što penzioneri? Gde penzioneri štrajkuju? Pa što izmišljate? Lekari najavljaju štrajk za ponedeljak. Jesu oni Đilasovci? Pa ja verujem da vi sada pokušavate da obesmislite sve, jer jednostavno nikakvu konkretnu priču nemate. Vi nemate program, nemate ideje, nemate... Šta vam program? Ne mi čitate cene? Da vratimo penzije. Da vratite penzije. Pa kolike su penzije bile kad ste bili na vlasti? Mnogo pa više se za njih moglo kupiti tada nego ma sada. Ma nemojte. Da. Ako što niste sve to uradili kad ste bili na vlasti? Pa što nešto niste uradili kad ste bili na vlasti? Nego ste samo za sebe radili. Što nešto? Dajte jedan. Pa pustite vi sada da vodite emisiju. Recite mi jednu fabriku koju ste doveli u Novi Sad, gospodine Veselinović. Nikada odgovor na ovo što je rečeno. Jednu fabriku mi recite. Većina fabrika koje su podignute. Većina nije. Znači jednu normalnu dogovorenu. Ma nemojte. Koju ste dogovorili? Ako neko protestuje. Bez obzira da je član neke strane ili nije član neke strane. Ne sme odgovor druge strane da bude da okruži njegovu kuću i porodicu. To što ste ih organizovali da blokiraju pute. Što ih terate da krše zakon? Što terate ljude da krše zakon? Elvira. Što im ne kaže da im je ukinuta na naknada za odvodnjavanje? Evo i mi ostali smo emisiji, pa znaš da možemo nešto kažiti. Znači, nama je cilj da postavimo jednu normalnu, pristojnu državu. I to ćete državu. Sa Đilasom. To ćemo sa svakim koje mi pravimo tehničku koaliciju, mi smo potpuno otvorno rekli, nakon izbora, pa možete da imate zašto? Dobra. Zato što je to dobro za Srbiju, pokušat ću da vam objasnim. Dobro je za Srbiju da vratite Đilasa. Ne, mi ne vraćamo nikoga. Zašto je to dobro za Srbiju? Zato što je teška situacija trenutno u svetu. Bliže se američki izbori, mi ćemo kupiti određeno vreme za Srbiju u tom trenutku. Ta tehnička vlada, tehnička koalicija, ne može da se bavi pitanjima uvođenja sankcije Rusiji, niti će se baviti.
baviti. Niti će se baviti. Četvrtog aprila prošle godine. Izuzetno mi je važno da građani koji glasaju ili misle da glasaju za listu koju vodi Miloš Jovanović, dakle listu NADA, znaju da je to glas za vladu sa Draganom Đilasom.